Veliki pozdrav, moje ime je Ivan, a danas govorimo o potrebi angažovanja svojih posebnih talenata. Na samom početku postanite svesni činjenice da ste vi izuzetni. Svako od vas ponaosob je apsolutno izuzetan. Dakle, posjedujete posebne talente i sposobnosti po kojima se razlikujete od svih drugih osoba koje su ikada živele. I vaš posao je da identifikujete te specijalne jedinstvene oblasti i potom se posvetite tome da postanete veoma dobri u njima. Vaš najvredniji imetak koji imate jeste vaša sposobnost zarađivanja. Znači, možete da izgubite sve što posjedujete. I kuću, i kola, i posao, i račun u banci, sve to. Ali sve dok imate sposobnost zarađivanja, možete ponovo da zaradite sve to. I još ponešto pride. Dakle, redovno radite inventar svojih jedinstvenih talenata i sposobnosti. Šta je ono što naročito dobro radite? U čemu ste dobri? Šta je to što vama ide lako, dok drugima teško pada? Šta je to što je dosad najzaslužnije za vaš uspeh u životu i radu? U čemu najviše uživate u vezi sa svojim poslom? Jer čim u nečemu uživate, znači da u sebi verovatno imate sposobnost da u toj oblasti budete izuzetno dobri. A velika životna odgovornost je da odlučite šta zaista volite da radite i potom svim srcem nastojte da to veoma dobro i obavljate. Zatim, šta je ono zbog čega dobijate najviše komplimenata i hvale od drugih ljudi? Šta je ono što radite, a što više od svega drugog pozitivno utiče na rad i učinak drugih ljudi? Uspešni ljudi odvajaju vreme da identifikuju ono što dobro rade i u čemu najviše uživaju. Ne možete da postignete sve. Dakle, ne možete da radite sve. Ali možete da radite onih nekoliko stvari u kojima ste najbolji. Onih nekoliko stvari koje zaista nešto znači. Dakle, neprestano postavljajte pitanja u čemu sam zaista dobar, u kom delu svog posla najviše uživam, šta je najzaslužnije za moj dosadašnji uspeh i naročito kada bi sada dobio na lutriji ogromnu svotu novca i da mogu da biram čime ću se baviti do kraja života, šta bi to bilo i kroz kakvu pripremu moram proći da bih bio u stanju taj posao obavljati na najbolji mogući način. I kakav god vaš odgovor bio na ovo pitanje, počnite s tim još danas. Znači, samo počnite. Eto ga, što bi rekla Ana Bučević. U ovom videu toliko od mene. Vidimo se sledećem prilikom. Pozdrav!